sve do načinče, u poslednje dve godine, ne slučajno, mi smo konkurisali, kada je u pitanju projektno finansiranje, temama koje se tiču poljoprivrede. Smatramo da naš kraj ima takve resurse koji su izuzetni, da je grad Pirot dosta do sada uložio i u poljoprivredu i u razvoj sela, tako da na takav način tim istraživačkim delom želimo da afirmišemo sva nastojanja, afirmišemo i Staru planinu i Pirotsku kotlinu, ali i govorimo o našim brendovima. Ono, prošle godine smo istakli da je Stara planina pravo bogatstvo i da treba vratiti ljude selu. Vi ste u tom smislu do sada uradili dosta. Naša tema ove godine je Pirotska kotlina, za koju mnogi kažu da je izuzetno plodna. Sela su, zahvaljujući gradu, dosta razvijena. I moje prvo pitanje je u stvari ono što mene interesuje, vaš način razmišljanja o svemu ovom. Moj način razmišljanja je da je poljoprivreda mnogo degradirana u proteklih nekoliko decenija, a ne treba biti mnogo pametan i zaključiti da nas je poljoprivreda sve ove decenije i održala, i prehranila i održala. Uvek je srpski seljak bio taj na koga je država mogla da se osloni, a sa druge strane uvek bio taj od koga je država uzimala više nego što je davala. I počeli smo taj neki preporod poljoprivrede možda pre 10 godina, ima još puno posla, ali mislim da rezultata ima, da su vidljivi i da ima napretka. Najpre treba istovremeno raditi i na podsticaju poljoprivrede, na podsticaju samih poljoprivrednih proizvođača, ali istovremeno raditi i na poboljšanju uslova života u selima, na poboljšanju infrastrukture, ali nije sve ni do lokalne samouprave, ima mnogo toga i do države, koja treba da uredi zakonske okvire, da takođe daje podsticaje, da sprovodi svoje mere podsticaja, da ih ne menja svake godine, da takođe uredi puno na infrastrukturi. I mislim, ono što sam na početku ovog odgovora rekao, da je puno toga urađeno, ali da ima još mnogo, mnogo da se radi. Da li ste mi šlagvort? Ja sam pre nekih 15 dana razgovarao, zahvaljujući i vašoj pomoći, sa ministrom Nedimovićem, i on je rekao da će strategija razvoja koju je usvojila vlada Srbije se okrenuti poljoprivredi, sirovinama da, ali on govori i o prerađivačkoj industriji itd. Želim upravo to da kažem. Ma koliko Pirot želeo da u stvari mnogo toga zavisi od politike vlade? Apsolutno, to sam i rekao. Dakle, država je nosilac razvoja u mnogim oblastima, i u oblasti privrede, pa i u oblasti poljoprivrede. Ja mislim, ne samo zbog toga što ga poznajem lično i dobro, nego zato što i verujem da je tako, da je ovo jedan od najboljih ministara poljoprivrede u zadnjih nekoliko sastava vlade, da ima dobre ideje i energiju i da Bane Nedimović može mnogo toga da učini na polju poljoprivrede. Ne znam koliko će stići i koliko će imati energije i koliko će imati saradnika, s obzirom da mu je ministarstvo ogromno. Nije tu samo poljoprivreda, ona jeste tu kao bazična, ali tu je i zaštita životne sredine, vodoprivreda i šumarstvo. To su ogromne oblasti, ali verujem da će vlada to učiniti, što se i pokazuje da je više para u ovom budžetu izdvojeno za poljoprivredu, da su krenuli na vreme da isplaćuju neke svoje obaveze, da su se suočili sa nekim ključnim problemima kao što je dugovanja za socijalno, zdravstveno i penziono osiguranje poljoprivrednih penzionera i osiguranika itd. itd. Ja im želim svu sreću, ali kažem, mnogo toga još treba, pored samog ministarstva poljoprivrede, da radi država, a to je u oblasti poljoprivrede. Kada kažem to, mislim na putnu infrastrukturu, na telekomunikacijnu infrastrukturu, na zdravstvenu infrastrukturu, na robne rezerve, na otkupne cene itd. itd. Dakle, to je jedan kompleksan problem kome treba prići sa više strana istovremeno, da bi se cela ta priča o poljoprivredi digla na one visine koju mi želimo. Inače, mi kao država imamo višak u izvozu, odnosu na uvoz i otkup poljoprivrednih proizvoda. Što ide u prilog svemu. Što je dobro, ali još uvijek i mnogo uvozimo onoga što bi mogli da proizvedemo.
još uvek nemamo dobre i kvalitetne i masovne prerađivače i tako dalje i tako dalje. Ima mnogo posla, neću sad da pričam, nisam ja ministar poljoprivrede, da, ali hoću da kažem da ima puno posla i u državnim rukama, naravno i u lokalnim. Eto, da li ste u ovih desetak godina, dok su se menjali ministri, u nekim situacijama osetili da su vam vezane ruke, a da bi više uradili za poljoprivredu? Pa, ponekad, znate, ako vi dobijete, na primer, posticaj i sufinansiranje u izgradnji kanalizacione mreže u Krupcu i Poljskoj Žani, to je pomoć države koja ide zaista poljoprivrednicima. Ako posle toga ta pomoć izostane, pomoć je smanjena i tako dalje. Dakle, mi smo uradili svoj domaći zadatak i radimo ga. Dakle, višestruko smo povećali novac za poljoprivredu i povećavat ćemo i dalje. Radimo na infrastrukturi u selima, pa pogledajte, ja stalno pričam, pola Beograda, cela Kaluđerica, nema kanalizaciju, a mi uvodimo kanalizaciju u selo. Evo, ove godine ćemo krenuti i ono što smo obećavali ranije, uvođenje kanalizacione mreže u selu Izvor i u selu Berilovac. I tu ćemo se, na primjer, obratiti i Ministarstvu poljoprivrede i Direkciji za vode, da nam da deo novca da sufinansira tu izgradnju kanalizacije. To je takođe direktno pomoć ljudima da ostanu na selu i da se bave poljoprivredom i da bolje žive. Dalje, brendirali smo neke proizvode, kao što je pirotski kačkavalj, pirotski ćilim. U mnogome smo uradili na prepoznatljivosti pirotske peglane kobasice i evo vam jedna ekskluzivna vest koju mogu da kažem sa rezervom, jer sam je dobio od naše službe, nisam je lično proverio, da je Vučić u poseti, premijer Vučić i predsednik novoizabrane Srbije u poseti Kini, u korpi domaćih proizvoda iz Srbije, odneo dva pirotska proizvoda, to je pirotska peglana kobasica i kačkavalj, što je velika stvar i za srpske proizvode uopšte i za nas. Dakle, učinili smo da su neki naši proizvodi prepoznatljivi, ne samo na nivou Pirota, regiona i Srbije, nego i daleko šire. Uključili smo mnoga ministarstva, mnogi ambasade u celu tu priču i tako dalje, i tako dalje. Dakle, nismo uradili samo ono što možda neko direktno vidi, a to je da dajemo postice, a isplaćujemo ih svakodnevno. Znači, svakog dana, kada pogledate izveštaj o plaćanju iz budžeta grada Pirota, ima minimum desetak korisnika koji su dobili subvencije. Jutro sam pogledao, ima ih minimum desetak koji dobijaju subvencije od našeg fonda za razvoj poljoprivrede. Naravno, treba ispuniti uslove i kriterijume da bi dobili te subvencije, ali mi svakog dana pomažemo direktno ljudima. Veliki broj, nekoliko hiljada ljudi je izgubilo posao proteklih godina. Radni naslov našeg projekta je jedna cipela u gradu, druga opanak u selu. Naime, svi oni govore da bi se vratili ako bi se stvorili bolji uslovi u selu. E, ja se sad tu naslanjam na ovo što ste malo pre rekli, da ste već dosta toga uradili za selo. Vašu rečenicu da ima 360 km puteva u Pirotskoj opštini, pamtim. Dakle, sa te strane, izdvajanje u infrastrukturu je jako bitno, ako bi neko želeo da se vrati i živi, da tako kažem, gradskim životom u selu, a selo u Pirotskoj kotlini su, evo, tu su oko nas. Pa, apsolutno, pa evo, pogledajmo ta sela na kružnom putu, ne zanemarujući ostalo, s obzirom da je i tema vaše emisije i projekta Kotlina. Do pre 7-8 godina selo koje je na 3 km od Pirota, Poljska Ržana, nije imala kanalizaciju. Sada ima kanalizaciju, ima bolje puteve, ima renoviranu školu, ima renoviranu, odnosno izgrađenu crkvu. Krenuli smo sada ovih dana, sutra ćemo to obići i potpunu rekonstrukciju vodovodne mreže i glavnu cev od Ržane do Pirota i svaki priključak do svake kuće. Ove godine ćemo uložiti nekih minimum 15 miliona dinara u renoviranje puta, iako smo ga renovirali pre uvođenja kanalizacione mreže. I ako sve to uradimo, mi očekujemo da Poljska Ržana, pa i druga veća sela, kao što su Krupac i Izvor na tom kružnom putu, ne gube na stanovništvu, nego da se poveća broj stanovnika. I ako pogledate dalje da li ima slobodnih kuća na prodaju, ima ih, ali se odmah kupe. Ako pogledate cenu kuće u Poljskoj Žani, one su više struko, ali su porasle odnosno na nekih pre 50 godina i onda vi vidite da ta ulaganja u infrastrukturu imaju svoje efekte i imaju svoju realizaciju.
I onda ste naravno zadovoljni svim tim. Šta mislite vi lično, zbog čega se nerado odlučuju ljudi koji su živjeli na selu i došli ovde i izgubili posao? Zbog čega se nerado odlučuju da se vrate? Mladi nekako sa podozrenjem gledaju na to da budu poljoprivrednici, na zapadu su to farmeri. Zato ja i podržavam projekat ministarstva koji želi da ohrabri i da finansijski podrži mlade ljude da se bave poljoprivredom, da podrži žene koje su preduzetnike, a odgovor na vaše pitanje, pa ipak u sve to nije lako baviti se poljoprivredom i gledati u nebo. Evo sad smo imali mart mesec kada je bilo 20 i kusur stepeni, a u maju smo imali minus. Dobro, ali pa su bez posla. Svi oni koji su se bavili voćarstvom su jednostavno pretrpeli ogromne gubitke. Neki, znači, neće da se vrate jer posao nije atraktivan, nije lak, nego je težak. Drugo, morate da imate gde da se vratite, morate da imate zemlju. Malo je ako imate pola hektara ili hektar, morate da imate više, morate da imate početni kapital. Ako se želite se baviti stočarstvom, morate da budete spremni na rad 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Znači, sve to nije lako, ali zato država treba to i da stimuliše. A imamo i pozitivnih primjera. I oni koji su pozitivni primjeri, treba da služe za baš tako pozitivne primjere, da vidimo da ljudi više zarađuju nego ako rade u piljari. Meni to nekad, neću da govorim ništa protiv ljudi koji rade u piljari, niti protiv poslodavaca, ali mi nekad ne ide u glavu da je neka mlada osoba spremna da svakog jutra u 6 sati putuje autobusom iz, na primjer, nekog sela do obližnje piljare u Pirotu, za ne znam koji, nećemo da licitiramo novcem, svi znamo koliko su plaćeni, umesto da u jednom plasteniku od 3-4 ara radi u okviru svoje okućnice, ide na pijaci, a sada bar hvala Bogu na pijaci sve što iznesete može da se proda, bilo našim Pirotčancima, bilo Bugarima, zarađuje više nego u toj piljari, ali svako ima svoj izbor. Mi ćemo obići 10 sela, tako smo odlučili u Pirotskoj kotlini, i ono što je pozitivno u celoj priči, ja mislim da ćemo to potvrditi, da ipak ide u prilog ovome što vi kažete, da ipak ima mladi koji se vraćaju i koji već obnavljaju svoje gazdinstva, prave voćnjake, ne znam čime se sve bave. Pa, ako pravimo, ako ne pričamo samo rečima, nego uključimo i brojke, ima i tekako pomaka, jer pazite, mi smo više, znači nekoliko godina, deseta godina ulažemo po nekih 300, 400, 500 hiljada eura više ili manje u poljoprivredu, znači nekoliko miliona eura smo mi uložili. Nekoliko miliona eura je uložila država, nekoliko miliona eura su uložili građani, a nekoliko miliona eura su preko naših podsticajnih mera i kredita uložile i plasirale banke. Tako da ima pomaka, ima pomaka u mehanizaciji, ima pomaka u zasadima, ima pomaka u kupovini razne tehnike i mi to vidimo kada isplaćujemo subvencije. Ima pomaka u poljoprivredi, ali rekao sam zbog toga što je decenijama poljoprivreda bila zapuštena, i pošto decenijama zaista se malo ulagalo, treba još puno raditi. Pa mi kad smo prvi put raspisali mere za podsticaj i mehanizacije, ljudi su menjali gume na traktorima, ljudi su menjali akumulatore. To znači da je ta neka osnovna, da tako kažem, godišnja investicija u poljoprivrednu mehanizaciju bila potpuno skrenuta u drugu stranu. A sada su već počeli da kupuju ozbiljnu mehanizaciju, da kupuju ozbiljne priključne mašine, da malo više ulažu, na primjer, u povrtarstvo, voćarstvo, šta sve mi podržavamo. Nema improvizacije. I mi iz tih podataka vidimo da poljoprivreda napreduje. Drugo, imamo dosta ulaganja preko Helpa, to je upravo za te male početnike, za one koji su pokrenuli mikrobiznis. Tako da mislim da onaj ko ima ideju, a pre svega ima volju i rešenost, može da dođe do nekog kapitala i do nekog prihoda i do nekog rada. Nije lako, ali može. Vratit ću se na početak onog razgovora i moju konstataciju da je grad uradio dosta. Svakodnevni život na selu treba, da tako kažem, podići na viši nivo. A vi ste tu takođe uradili. Domovi kulture se obnavljaju, crkve ste obnovili, manastire takođe, fudbalskim klubovima pomažete, škole su obnovljene, što je takođe za nekoga ko bi da se vrati takođe bilo veoma značajno. Apsolutno, ja sam rekao da ne ponavljamo sve. Dakle, nema sela u koje nismo pomogli obnovu ili izgradnju crkve. Nema sela gde nismo omogućili da škola pristojno funkcioniše.
da tamo gde je moguće i u zavisnosti od kadrova kojim raspolaže dom zdravlja se omogući zdravstvena nega. Da subvencionišemo besplatne karte za ljude starijih od 65 godina koji žive na selu. Da omogućimo gradski prevoz, da deci koja žive na selu, a školuje se u gradu, plaćamo prevoz. Da dajemo novac za nezaposlene majke, da, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mnogo toga smo mi uradili i kada sve to posložite, vidi se da nije samo jedna subvencija ili jedan iznos ulaganja za poljoprivredu, nego je to spektar onoga što mi radimo. I za kraj, jedan problem na koji vi ne možete da utičete, a o kojem sam razgovarao sa ministrom Nedimovićem, to su zadruge. On je najavio i Pirotski okrug se nalazi na spisku okruga gde će se uložiti u zadruge. Zadruge su nekada značile mnogo, sada ih nema, ne samo nema, već su u ruine potpuno. Kako su upropašćavane zadruge, tako je upropašćavana i poljoprivreda i obrnuto. Tako je. Ja sam puno puta na različitim forumima pričao da ogromna imovina leži u posjedu zadruga, a ne koristi se, kao što ogromna imovina leži u vlasništvu vojske, a počela je da se koristi i komercijalizuje, to je dobar primer, i kao što ogromna imovina leži u posjedu škola, naročito seoskih i planinskih škola, koja se ne zna kako se upravlja njome. Dakle, zadruge su ogroman resurs, drago mi je ako će ministarstvo konačno da se pozabavi tim problemom, i mislim da zadrugarstvo koje je decenijama imala negativnom pristupu kad ga pomenete u Srbiji među seljacima, doprinuti tome da se poljoprivreda još brže razvija, jer je potrebno to udruživanje. Bolje da 10 seljaka imaju jedan kombajn, nego da niko od njih nema i dođe neko sa strane. I tako dalje. Dakle, to je jedan sad mali primer zadrugarstva, ima ih još mnogo boljih primera. I jedan primer koji je plastičan, koji je manje bitan u odnosu na ove sve teme, ali pokazuje fudbalski klubovi kojima ste pomogli. Ranije su tamo igrali 30-godišnjaci, sada ima sve više mladih, što je još jedan primer da mladi ostaju na selu. I što je još jedan primer da kada nekom pomognete, onda ih to zainteresuje da i oni sami sebi pomognu. Dakle, nastavit ćemo sigurno pomoć seoskim fudbalskim klubovima pri dodeli opreme, pri finansiranju sudija i delegata, pri dodeli ili omogućavanju da im se renoviraju slučajnice itd. itd. Tako da ja mislim da poljoprivreda u Pirotskom kraju može da očekuje i poljoprivrednici mogu da očekuju i dalje da grad Pirot sa budžetom pomaže njima.